Gospodine Panajotoviću, ono što nas novinare interesuje, a i komentariše se u gradu, vi ste jednom odbili jedan pritisak, veoma ozbiljan, kada se komentarisalo da ćete sa vrha vlasti dobiti nalog da uradite drugačije od onoga što ste uradili. Da li postoji nekakva mogućnost i kako ćete reagovati ukoliko dobijete nalog iz centrale vlasti da promenite odluku? Mi smo inače imali opštinski odbor naš. Od 65 člana opštinskog odbora bili su 562. Odluka o pristupanju ovoj koaliciji je bilo jednoglasna. Samim tim sam sve rekao. Ja sam predsednik opštine organizacije.